Molto pericoloso. Ministar transporta u novoj italijanskoj vladi, znate da je li nova italijanska vlada onako malo drugačija od ove prošle koje je vodio Mario Draghi i da je ova devojka koja trenutno deluje kao da je totalno okej, je stavila lika koji... A inače sam ja u kadru dok ti pričaš, ali Mica morala... Mico ne, morala hitno da izađe, da. Dobro. Čekaj, ja mogu ja sad da pričam, dođi ti ovdje. Čekaj. Dakle, ovo je Mateo Salvini. Da, niže, još. Ma jebi se, bre. Ovo je Mateo Salvini. Brže se, ne znaš. Ne, Igor. I Šekrona se uzbudio sam kad je gleda. Ne, Igor. I Vučić. Niže, brate, brže se, ne znaš, treba dođe crni jahač. Čekaj. Znači, Mateo Salvini. Niže. E, vidite da ima, jeste Srben, da ne bira. Bilo ja ću Igor, gledati. Nema veze. Ne, nastavim. Znam ja šta je nagon. Kaže, Igor, nastavim, u razvoru nastavim. E sad Milica nešto romori se često. Aj posle kažu mi homo. Posle kažu mi homo. Da pijemo pedere vre. Ne. Ako YouTube ovo šijale ovo ako gleda na YouTube se stavi da ovo smone. Nikad nas znači vratiće nam monetizaciju moment. I pare što su nam uzeli 7 miliona evra od oca im jebe pogano.